Znači, pevač je bio popularan izuzetno. Izuzetno. Muško je? Muško. Dve reči. Dve reči. Davno je preminuo. Davno umro. Da nije Joksimović Veljko. Nije Veljko, brate mili. Evo, pomoći ću ti. Moj predak, rođak. Da, rođak tvoj. Nemoj se bavati koji je tvoj rođak bio pevač. Šta misliš da ja izmišljam, jel? Ako nastaviš da lupetaš, stvarno neću više igrati pogađanje. Ja lupetam, jel? Sad ćeš da vidiš. Kompjutor, Miki Grom. Poštovani gledalci, kao što ste navikli u našoj emisiji Samo ekskluziva, nalazimo se u Narodnom pozorištu gde ćete prisustvovati neverovatnom događaju. Probi za operu naše najveće folk zvezde Mikija Groma. Da, dobro ste čuli. Proba za operu Mikija Groma. Zvaćemo njegovog menadžera i vlasnika, kako sebe naziva, gospodina Nuna Vipana. Dobro večer, znači Nino Vipan. Znači, ove grandilezne prostore smo iznajmili da Miki uđe jedno pravo pozorište, da otpeva tu arilju, da pokaže narodu da može i to. Znači, on je, kao još maleno dete, znači, vrh mu je bila ta crtani film crtani film Miki i Jerry, gde se čuje ta arilja koja ide stalno dok ona i vijaga. I onda je on, znači, ja sam ga čuo kako on to peva, kao da zvuči kao ozbiljan pevač, kao da je Panajotis, ja sam mu rekao onaj debeli, znači, to je za njega bilo vrh. Iz koje opere će biti arija, koju numeru ćemo imati prilike sutra da vidimo i koje će numere izaći na kompakt CD-u? Znači, klasična opera. Numera, mislim, iz koje opere? Arilja. Koja je vrh, znači, vrh opere. Možemo da ga zovemo ovako. Miki, Miroslave! Došli su ljudi iz televizijskih ekrana. Ćao, Miki, kako ste vi, jeste do... Dobro smo, da. Ćao, gledalci svima, dobrim prijateljima mojim. Da li možemo da čujemo bar nešto, jedan deo, malo čisto za pokrivalicu da imamo? Zašto da ne? Znači, ovo je ekskluzivna snimka. Znači, za gledateljstvo možeš da otpevaš znači, se mi malo pomirimo. Hvala, Miki. Arilje, znači... Ajmo, Nuno, mi samo malo nazad. Samo nisam uvežbao sve do kraja. Znači, sad ću ja Bogdanu reći da pusti matericu. Bogdane, znači, molim te, sine, pusti matericu onu. La, a che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere. Bogdane, prekini matericu. Bogdane, dobro? Ja, što je nešto se slošilo od tog zvuka, mi je odmah povraćanje me diglo da mi ide nagrlo da se vrati, znači, ali sam izgutao, znači, nazad vratio, znači. Miki, znači, kako te nije sramota da te bude sram, znači da u životu ovo da mi napraviš. Pred televizijom, pred ovim malim dečkom ovde... To su takve pesme, evo Dado. Bilo je divno, stvarno, ja ne znam šta... Šta je divno? Pa to je na francuskom pesmu, slušaj mene šta ja govorim. To je na francuskom jeziku jedna odvratna, da ne kažem, smučilo. Bilo je divno. Nemoj ti da govoriš, bre, šta je divno, bre. Znači, ja sam tu da kažem šta je, ja sam njemu menadžer. Ajde, izađite napolje i vas dvojica oboje. Kako vas, bre, nije sramota, bre? Ti radi svoj posao, nemoj da razvojim debelo, da ti kažem... Dobro, ja sam novinar, ne možete tako sa mnom. Pa ja ćeš da vidiš šta ćem da ti uradim. Bože, što me nisi uzeo onda na Saturnu kad su me zarobili ljude žderijelijem?